ovo je nešto što je okosnicu romskoj zajednici. Prosto ovakvi festivali pružaju romskoj zajednici i romskom narodu nešto što ima tradiciju, nešto što je lepo. I prosto ja uvek volim da kažem da ni jedan romski narod, to jest ni bilo koji drugi narod bez svoje kulture i tradicije kao i da ne postoji. Mi u Zaječaru takođe imamo naš festival. Nažalost, zbog COVID-a i zbog problema oko virusa nismo uspeli da ga održimo prošle godine, za ovu godinu se spremamo i nadamo se da će biti sve ok što se tiče samog virusa da bi mogli da održimo sam festival. Što se tiče položaja Roma na teritoriji Timočke krajine, pa on je kao i svuda u isti. Veliki su problemi i dalje kod zapošljavanja, malo manje u obrazovanju, ali sve u svemu, iz godine u godinu, mislim da država sama pruža velike napore da se romska zajednica nađe tamo gde zapravo i pripada. A ono je gde pripada je zapravo tu gde su i svi ostali ljudi. Prosto ne traži ništa romska zajednica, ništa više od onoga što zapravo i svi ostali ljudi imaju. I ono što uvek volim da kažem, ne treba deliti ljude na osnovu boje, kože, nacionalne pripadnosti, rase i svega ostalog, već na osnovu toga da li je neko dobar ili loš. Neka to bude današnja poruka svima i dobrodošli. Naš folklor je pod nazivom folklorna sekcija Jovica i Oca Mihajlović i predstavit ćemo se romskim igrama, romskim spletom i ono što je jako interesantno iz godine u godinu, a to je da organizatori iz Pirota uvek najave neku vrstu inovacija, to je da se igra na različite teme, pa je ove godine tema Esma Ređepova, tako da ćemo nastupiti spletom koji je naš koreograf spremio na temu Esma Ređepova.